Današnji dnevni citat je "Dat mi je trn u telo". Govorit ćemo malo više o tome. Možda pomisliš ili kažeš: "O, znam ja dobro šta je trn u telu. Imam ga. I boli. Kao da ti se oštra igla zabola u stopalo." Sad zamisli da te samo to muči. Jedan trn u telu. A šta si ti beše rekao za onaj jedan trn? Možda kažeš: "Ali uopšte nije lako, brate Hert. Boli me i smeta mi. Lomi me." Dobro, ali možeš li da hodaš? Da se krećeš? Na šta pomisliš kad vidiš lepog malog kolibrija? Prelepa ptičica, zar ne? Čega se ja setim kad vidim kolibrija? Setim se sebe sa 12 ili 13 godina, kako šetam po šumi u blizini moje kuće. Kad sam video jednog kolibrija na grančici drveta, uzeo sam praćku i kamenčić, pogodio ga i on je pao na zemlju mrtav. Tada nisam bio svedok. Ubio sam predivnu ptičicu. Ali zašto? Nisam mogao da je pojedem. Možda da bih dokazao sebi da sam veoma vešt sa praćkom. To je bio tužan događaj. Jehova je stvorio kolibrija da bismo uživali u njegovoj lepoti. Ovaj tužni događaj doživeo sam ja, ne vi. A da li si i ti prošao kroz neko tužno iskustvo?